10 personalizacije, jedan potrošen. Zašto sam ja pre svega ovde, zato što treći je put, budući će tek da bude opterećeno, zato što je leto. Veoma važna deonica koja se rekonstruiše i rehabilituje od Batrovaca do Kuzmina. Dugo smo čekali da krene rekonstrukcija ove deonice. Firma Integral izvodi radove, Putevi Srbije su investitor. Moram da priznam da nisam zadovoljna dinamikom, neke stvari moraju da idu mnogo brže. Nakon sastanka sa ljudima iz Integrala i Puteva Srbije, čini mi se da oni stoje iza roka koji je napisan i ugovor, to je novembar ove godine, i mislim da tako mora i biti. Ono zbog čega sam ja u stvari došla danas ovde jeste da vidimo, da se pripremimo i da vidimo kako će Putevi Srbije regulisati i naplatu putarine i sve one gužve koje ćemo očekivati, koje svakako imamo i u julu i u avgustu, jer je letnja sezona, jer naš koridor 10 ima sve više i više automobila, a dodatno još radimo rekonstrukciju ove deonice. Svakako će biti ubrzan deo vezan za naplatu putarine, a i ono što je važno, izvođač će upravo završiti do 1. jula prvih 5 km, dakle od granice ka unutrašnjosti Srbije završit će 5 km rekonstrukcije.